Dobar dan, poštovani gledalci. Dobro nam došli. Vreme je za najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. Ovoga puta naša ekipa uputila se na premijeru filma Nedelja. Zato u narednim minutima ostanite uz nas. Dugo očekivani film Nedelja, inspirisan životnom pričom jednog od najpopularnijih pevača na ovim prostorima, Džera Madanovskog, premijerno je prikazan u rasprodatoj MTS dvorani. Crvenim tepihom prošetala je glumačka i autorska ekipa ovoga filma, Dževa porodica, prijatelji, kao i brojne poznate ličnosti. Šta da kažem ocu? Kad me pita gde sam, s kim sam, pa tužno. Pa meni Jay nedostaje od prvog dana i uopšte on, pošto znam da je bio bolestan, ništa mi to nije bilo prijatno, pogotovo ovo sad danas što se dešava. Naravno, znam da je njegove porodici najteže, ali evo, ja sam prva poranila zato što je bio neki zastoj, neka gužva, i onda mi je lakše da dođem da evo ispoštujem to. Znam da će da bude jako tužan film, s obzirom na to da znam radnju i da dosta toga znam o njegovom životu. Malo sam se našminkala, ali imam maramice. Spremna sam, da. Pa jeste, s obzirom da sam čula koja je ekipa ljudi radila, da je tu bio i Mića Softić i svi njegovi prijatelji koji su pričali o njegovom životu, mislim da je baš onako verno urađeno, i čula sam da će se raditi i drugi nastavak. Meni je jako drago, mislim da zaslužuju i on i svakom, pa to zaslužuju i Šaban sigurno. Jeste, Slavija, pa ja sam rekla, svaki put to naglašavam, da je, ja sam imala veliku čast što imam takav duet sa jednom legendom koja je živela, više nije među nama, ali pesma je ostala i onako živeće. Bio mi je i prijatelj i šta da kažem, sve najbolje sam naučila od njega. Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastuži. Da mu bolje priče. Čeva parti kada na veliku bojama, velikog druga, mnogo smo i noći proveli zajedno, družili se i cirkali. Laf, smo su sini, brat pravi. Kako bih gledao izlazak? Ma prvo, mi smo se zezali tim i svatbama i gostovanjima, to je bilo normalno dok ne popadamo iz postala. Ja mislim, trener sam gledao da je meni to super. Kažu da bit će akcije dosta, baš jedno čekam da vidim, najiskrenije. Pa ja mislim da hoće, kad je Keno jedna pesma bila, ono, kad je bio kod Ameđija, onaj incident, ja odmah, ja sam emotivan i suza sama krene. Šta da kaže majci što me nema, da se javim u dom da joj svrati. Za mene najveće otkriće mali Alen Selimi, koji otvara film i koji igra malog Džeja. Dakle, imao sam priliku da radim kao profesor i kao učitelj sa njim i sa drugom decom i sa Husom i sa ostalim naturščicima. Tako da je ovo jedan spoj fenomenalno različitih generacija i različitih talentovanih ljudi. A koga ste vi učili o tom vremenu, jer ovo je ipak biopik koji govori o 90-im. Od koga ste vi učili zapravo za vaš lik? Što se mene tiče, pošto sam ja malo stariji, ja sam imao isto svoj doživlje tog vremena, 90-ih, nije to moja baš bila priča, ali je ono što smo izučavali spremajući za ovaj film kroz jedan veoma delikatan i jedan detaljan film, detaljnu obradu tog perioda i tog vremena, Dorčula, nešto što liči na bilo jednom u Americi ili Godfellas u filmskom smislu. Šta da kažem, šta da slažem sad,
a da je ne rastuži. Prvo da kažem da sam jako uzbuđena što prvo ima ovoliko novinara i ovoliko publike večeras. Još uvek nisam pogledala film, to ću večeras pogledati. Imala sam strašno veliku tremu kad su me pozvali za ovu ulogu, ali sudeći po Futinim rečima, koga ću nadam se večeras sresti, mislim da, da je to urađeno kako treba i da imamo jedan divan, divan, divan film. Da joj bol ne pričini. Sunce ljubavi. Ne gude da je to, da. Pa ne znam, tam je srcu draga. Reci. Imala priliku da upoznam Džeja? Nisam imala, nažalost, priliku da upoznam Džeja, ali nastavljamo naravno da uživamo uz njegove pesme. Koju neku pesmu dovala? Pa eto, Sunce ljubavi, to je number one. Reci mi, šta je tvoj maske za odnosno? Pa maske su kokice, sad ne znam da ću uspjeti da stignem do kokica, štikle nisu taj moment, ali eto, sad je takva prilika. A s obzirom da ovo je jedan film koji verujemo da će se uzeti, da li si spremila maramice za platanje? Nisam, ali imam rukav. Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sreću. Zaista je težak izbor kada je hodajuća muzika Jay u pitanju, kada je on bio u pitanju, ali ja ću izdvojiti jednu, a to je Iznajmiću sobu. Da li si imala priliku da upoznaš Jay? Pa negde u prolazu, ne baš tako zvanično, ali mislim da ga svi pomalo poznajemo kroz njegove pesme i kroz njegovu emociju. A kako bi ga opisala kroz te pesme? Kako bi šta je ono možda što tebe najviše kroz njega intrigira? Mislim da moramo da je Jay pre svega bio jako svestran što se žanrova tiče i to se čuje u njegovom izvođenju, ali ja bih ponovo izdvojila tu bol koju retko koji pevač je znao da iskaže kao što je Jay znao. Jesi li spremila maramicu za večeras? Jesam. Jeste, i baš sam to i rekla Ceci, pesma je jako teška i jako bolna. Hvala te, ovo nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Vi ste bili bliski prijatelji, ja mislim da vi možete najbolje da nam kažete zapravo i o filmu, a i o njemu. Pa mogu da vam kažem da film nisam gledao, prvi put gledam večeras film. Film je snimljen ono što je bitno po istinitim događajima. Sve što ćete vidjeti u filmu, to se desilo. Naravno, prikazano na malo filmski umjetnički način. Šta da vam kažem, pun sam emocija, ne znam kako ću uopšte taj film ja sagledati. Nadam se da će se dopasti drugim ljudima, za mene nije ni bitno na kraju krajeva. Kakav je Jay bio? Pa kakav je bio, poseban je bio. Jedna dobrica, jedan dobar čovjek, kad ga vidiš da ljubi ga, jednostavno umiljat. Dobar za druge, loš za sebe. Mogu bi da pričam o tome koliko hoće. Kada ga se sjedite, kada vam najviše nedostaje? Pa on meni nedostaje svaki dan, jer smo svakodnevno provodili vreme. On je po ceo dan bio kod mene u pizzeriji, sedeli smo, pričali, čutali, sve živo. Mi smo bili pravi prijatelji. Jel su bila lepša ta čutanja ili pevanja? Pa sa pravim prijateljem možeš da čutiš. Sa nekim koga ne znaš moraš da pričaš, da ga zabavljaš. A ja smo znali po sat vremena da sedimo, čutimo i ja sam znao da je to pravo prijateljstvo. A koju pesmu njegovu kada krene, onako kažete da je vaša, nekako koju se najviše voli? Pa Nedelja, u principu to je neka pesma koja je eto, za nas himna neka bila i to je to. Mada su mu sve pesme podjednako dobre i za nas podjednako važne. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema, daleko negde sam, na put bez povratka,
vaš sin se sada sprema. Koju Džejevu pesmu najviše voliš? Nedelju. Jel znaš da pevaš? Ajde. Hoćeš kratko nešto samo? Ajde. Nedelja, i svi ste tu, sve podseća na sreću. Bravo. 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 Pa da ne jedem hleb. Koji moment ti je bio najemotivniji da snimanje u Čeju poznavao, gubio se? Pa ja sam o svemu tome govorio u medijima, ali igrao sam mog prijatelja sa kojim sam ušao u svet show biznisa. Samim tim, ceo projekat mi je nosio mnogo emocija. Znači, pored glumačkih zadataka, ja sam imao konstantno neke emocije, jer je to vezano i za mog prijatelja i za mene samog. I svi ti ljudi koji danas nisu sa nama, a čine važan faktor u mom životu, to je, ja mislim, skup raznih emocija koje su činile stvar teškom, ali bio sam dovoljno hrabar da sve to iznesem kako treba. Osim po muzici, po čemu treba da pamtimo Džeje? Šta je ono što je zapravo bilo... Po dobroti. Znači, Džeje je jedan od najboljih ljudi koje sam ja upoznao u svom životu. Džeje je neko ko je jako teško živeo u svom detinjstvu, poput Alena Selimija koji ga igra ovde u ovim... u periodu... tog ranog dela njegovog života, ali kada je ušao u lovu, njega lova nije promenila. Njemu je lova samo dala impuls da on tu svoju dobrotu još više pokaže. Koju pesmu najradije da već koja pesma može negdje svoja? Pa moja pesma koju je Jay snimio je Laž i prevara. Ja sam je komponovao, pisala je Marina Tucaković. Ovi kad već kažeš moja, a znam na šta si mislila, sve Jayove balade su moje. Šta da kažem ocu kad me pita, gde sam, s kim sam, kako sam, šta radi? Prvenstveno se radujem što se to dešava i što je film završen i što prisustvujemo premijeri filma. Očekujem da će biti jako emotivno. I on ima i jednu emotivnu životnu priču, tako da očekujem fenomenalan film. Po čemu pamtite Džeja? Po svemu najljepšem. Da li vam neke suze krenu kada se sretnete Džeja? Pa ne znam zašto plačem. Ja znam da je među anđelima i mene za njega vezuje najljepše moguće uspomene. Drugi nastavak filma, ko biste voljeli da vas igra? Ko kaže da će ja biti u filmu? Kako bude, znaćemo, ne znam. Ima toliko kvalitetnih glumica koji se meni sviđaju, ali to bira reditelj, ne ja. Beograda? Pa što se Beograda tiče, ja sam tada počinjala karijeru, krajem 80-ih. To je bio izuzetno jedan miran grad i sjećam se dok kasno smo ostajali doći u studiju. Ja sam snimala u Petici blizu Excelsiora. Tu je bio studio PGP-a. S tatom sam znala pešice da prolazim ulicama i parkovima. Izuzetno jedan siguran i miran grad. Što danas, Boga mi ne bi znala. Ceco, koju su zakirati? Delja, i svi ste tu, a veze s vama nema. Daleko negde sam, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Tvojoj pesmi fali mrak. Onaj mrak koji si progledao čim si se rodio. Onaj što ga mi domci nosimo u kostima. Ne znaju to ovi obični ljudi. Šta izigravaš ti, jeli? Let's go!
govori. Ti si samo još jedno odbačeno ciganče. Odbačeni od Boga i ljudi, kao i ja. Ko si ti, bre? Čeira Madanovski. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje emisije WhatsApp. Nadam se da ste živali u ovom specijalu koji smo posvetili filmu Nedelja. A mi se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto, samo sa nekim novim pričama iz života vaših omiljenih zvezda. Do sutra, prijatno!